U programu Fiksator jednim klikom na odgovarajuće dugme možemo dobiti neophodan finansijski izveštaj. Presek stanja nam daje mogućnost da dobijemo trenutno stanje svih izdatih računa. Koristimo ga u situaciji kada nismo sigurni da li smo izdali sve fiskalne račune ili kada želimo da proverimo stanje u kasi. Izveštaj sadrži ukupan promet, razvrstan na način plaćanja i ukupan broj izdatih fiskalnih računa. Na kraju svakog radnog dana smo u obavezi da izradimo dnevni izveštaj. Podrazumevano vreme izveštaja je današnji datum, ali ga možemo i promeniti ukoliko nismo bili u mogućnosti da odštampamo izveštaj za neki drugi datum. Slično kao i presek stanja, ovaj izveštaj sadrži sve neophodne finansijske elemente. Periodičan izveštaj nam daje mogućnost da dobijemo finansijsko stanje u određenom vremenskom periodu. Elementi izveštaja su pazar, porez, načini plaćanja i broj izdatih računa. Vrlo bitan izveštaj je pod nazivom artikli prodati u određenom danu. Naši artikli su nagrada i troškovi.